Sa konkursima se kasnilo, ali ja sam jedan od onih koji uvek kažem bolje ikad nego nikada. Jeste da se malo kasnilo, malo mesec, mesec i po dana je to, mislim da nije preveliki rok, iako moram priznati da od trenutka kada smo raspisali konkurs, do trenutka kada oni koji su dobili sredstva mogu da počnu da sa tim sredstvima realizuju svoj projekt, to je otprilike smo izračunali da je 4 meseca. S obzirom da se mi već nalazimo u jednom, jel da, gotovo 4. mesecu, znači da onima koji budu dobili novac negde u julu mesecu, preostaje avgustu, preostaje jedno 4 dobra meseca da se malo potrude da to, jel da, urade svoje projekte i da ih pravdaju do kraja godine. Ja imam veliku veru u medije koji su pokazali žilavost u prethodnih 5 godina od kada smo doneli set medijskih zakona, da će se i ovoga puta snaći i da će i ovoga puta uspeti da odgovore na taj izazov malo nešto skraćenijeg vremena. U tom smislu, ako ja se nadam da će to biti sve u najboljem redu, baš kao što je bio i prethodni konkurs na koji nismo imali ni jednu primedbu, što je vrlo interesantno, prvi put od kada je uvedeno projektno sufinansiranje medijskih sadržaja, to je s jedne strane, a s druge strane u slučaju da je ipak malo, da tako kažemo, zahtevnije projekti, traže malo duže vremena. Mi smo spremni odmah da potpišemo, pored onog osnovnog ugovora, i aneks ugovora za produžetak roka. Prema tome, ja mislim da ćemo mi sredstva koje smo odvojili za projektno sufinansiranje medijskih sadržaja utrošiti na najbolje projekte i da će medijska scena Srbije, zahvaljujući upravo tom činu, biti bogatija i bolja.